Braći, sestro, pomaže Bog i dobroveče svi roditelji kojima Šarčević i ekipa hoće da oduzimaju decu po Srbiji. Svi ste se probudili jutro sa člankom u večernjim novostima, bili u politici, da je država konačno stala na rep nesavesnim roditeljima i da će staratelji uzimati decu tuđu, odvoditi ih na vakcinaciju i vraćati, ili možda neće vraćati, ne znam šta je ideja zaista. Naravno, ja sam vas pozvala da se javite s idejama kako da stanemo na kraj tom zlu, tom tirijanstvu, to je ono čisto tirijanstvo u onom njegoševskom smislu, zavrati, da ga dovedemo k poznaniju prava, obzirom da smo većinu pravnih mogućnosti iscrpili. Ja ću samo ukratko da kažem šta smo mi kao roditelji koji smo okupljeni sad u dva, tri udruženja, koje se bore za pravo izbora u zadnje tri godine uradili, da biste znali da je to već odrađeno i da nemamo na što da se vraćamo i da to ne biste opet predlagali. A vaših poruka koje ima puno ću pročitati evo noćas kad budem stigla od svega. Dakle, 2016. godine donosi se taj nesrećni zakon, član 32, niko ne može da odbije vakcinaciju i nije potrebna saglasnost roditelja da bi se dete vakcinisalo. Mnogi ljudi, čak i lekari, čak i profesori fakulteta, su iznenađeni bili kad sam im skoro to rekla. Dakle, većinom javnost nije upoznata da ima ovih problema, nego misle svi smo se od uvek vakcinisali, šta je sad problem? Problem je ovaj novi zakon koji vas lišava osnovnog ljudskog, osnovnog medicinskog prava da odbijete ili pristanete na neku intervenciju. Šta ugrožava ovaj član? Ugrožava član 25 Ustava na nepovredivost fizičkog integriteta. Ako vas može neki rampajlija da dovuče i vakciniše ili da vam otme dete i vakciniše, to je čisto narušavanje integriteta fizičkog, čime se krši Ustav. Šta on još krši? Krši član 24 Ustava zato što nakon vakcinacije možete da umrete. Dakle, pravo na život vam apsolutno krši ova prisilna vakcinacija koja se sprovodi u Srbiji i dokaza za to je puno, od formulara za prijavljivanje neželjenih dejstava koje ima smrtni ishod kao opciju, do nekih vodiča za neželjena dejstva nakon vakcinacije koja govore o smrtnom ishodu i upotrebi da se 4 nedelje nakon vakcinacije observira da li je eventualno došlo do smrtnog ishoda koji bi se mogao povezati sa vakcinacijom. Dakle, pravo na fizički integritet i pravo na život, članove 25 i 24 Ustava, ovaj zakon krši. Ovaj zakon je na kraju krajeva u koliziji sa, da ne govorimo o našem zakonodavstvu, o zakonima, o pravima pacijenata i drugima, i o konvenciji sa ljudskim pravima u biomedicini, čija je potpisnica naša zemlja, koja kaže da je interes pojedinca uvek iznad interesa društva, pa i u pitanju vakcinacije. Dakle, uvek apsolutno. Taj interes društva koji vakcinacija navodno pravi je nešto što možemo da komentarisati na nekoj stručnoj raspravi kakvih nema, ali uglavnom, dakle, konvencija čija smo mi potpisnica kaže da mi imamo pravo da se naš interes prvenstveno štiti u odnosu na interes takozvanog društva. I treća stvar, naravno, zakon o pravima pacijenata koji je donošen i usklađivan sa famoznom Evropskom unijom, sa famoznim pravima koji govore da svaki čovjek mora da da saglasnost, obzirom da je vakcinacija invazivna mera gde vam se ulazi u telo iglom, znači to je jedna dozvoljena povreda koju vam oni ne daju da ne dozvolite. Dakle, država vrši povredu vašeg tela na silu. Eto, to je to što se tiče Srbije. Kada smo sve ovo uzeli u obzir, dakle, osnovalo se prvo udruženje Inicijativa Nova, u kome sam ja bila član, neko vreme i predsednik, da bi se sad u skorije vreme osnovalo udruženje Pravo na izbor građana koje se bavi istom stvari, dakle, slobodnim izborom pri vakcinaciji. Šta smo mi kroz jedno ili drugo udruženje, da sada ne preciziram, oba su zaslužna zaista ako se nešto na pozitivno promenilo, radili u pravnom smislu. Dakle, mi smo registrovano udruženje građana, registrovano u EPR-u, za razliku od nekih drugih koja nisu, već su Facebook udruženja nekih astroturfera. Dakle, registrovani sa otvorenim ciljevima koji su u skladu sa ustavom ove zemlje, koji su apsolutno legitimni, koji su apsolutno prihvaćeni od ove države, registrovani i kao takvi nastupamo. Kao bilo koje udruženje građana koje štiti prava kučića, mačića, vrabaca, delfina, foka itd. Osnovano su i ova naša dva udruženja. Naša dva udruženja su podnela predlog izmene zakone, odnosno udruženje Inicijativa Nova Skupštine Srbije pre možda 2 godine. Dakle, predate izmena zakona, predlog izmene zakona na koji država nije odreagovala. Predate inicijativa i to više inicijativa za ocenu ustavnosti. Ustavni sud je na malom veću, dakle ne u celokupnom svom sastavu, odbio da razmatra uopšte inicijativu uz neko obrazloženje na 10 strana
Iako obično kada se predlog odbije, to bude nešto ukratko objašnjeno. Dakle, Ustavni sud je po x-ti put u zemlji Srbiji politički odreagovao, nije ocenio ustavnost kao i ni za briselski sporazum i druge stvari i odbio je ocenu ove inicijative. O njemu je argumentovano i stručno komentarisao profesor Branislav Ristivojević, koji je dekan Pravnog fakulteta u Novom Sadu i u to ime napisao tri vrlo kvalitetne naučna članka koje možete pročitati. Šta su dalje ova udruženja odradila? Dakle, ona su podnela peticiju Narodnoj skupštini. Dakle, idemo treći korak, podneta je peticija Narodnoj skupštini sa 10.000 potpisa. To što neki ljudi koji se bore za slobodu izbor nisu hteli da je podrže, to je njima na čast, neću u to ulaziti i komentarisati preterano, ali preko 10.000 ljudi je potpisalo izmenu zakona, zahtev za izmenu zakona, to je predato Narodnoj skupštini Republike Srbije i skoro nam je stigao odgovor Narodne skupštine, predsednik odbora za ustavna pitanja, Đorđe Komlenski, kaže da je predmet naše peticije se odnosi na pitanje iz oblasti zdravstvene zaštite i oni su dostavili odboru za zdravlje. Ja ne vidim zašto bi odbor za ustavna pitanja ne bi razmatrao nešto što se tiče ustava. To može biti zakon iz bilo koje oblasti, ali svaki zakon može biti neustavan. Tako da je ovo jedno prebacivanje vrućeg krompira na teren odbora za zdravlje. Vidjet ćemo kako će to dalje da funkcioniše. Šta se dalje dešavalo? Naše udruženje su organizovali kao svi savesni građani normalni u nazovi demokratskom društvu kakvom nismo, javne rasprave. Dakle, izvolite zagovornici obavezne vakcinacije, izvolite zagovornici neobavezne vakcinacije. Vreme, mesto, sve je bilo prosleđivano. Vi ste svedoci toga unazad 2 godine, brojne tribine gde smo stalno pozivali kolege i zagovornike obavezne vakcinacije da sučelimo mišljenja. Dakle, toga nije bilo. Oni su se jednom ili dva put pojavili, od tada ne. Od tada su odlučili da izvrše jednu cenzuru, jednu medijsku satanizaciju udruženja građana, normalnih ljudi zemlje Srbije, registrovanih i legalnih, koji su se bavili nekim pitanjem i da na taj način proguraju ovaj neustavni zakon i svo ovo bezakonje koje je iz njega prosledilo, a to je ovo otimanje dece koje oni najavljuju. Pored javnih rasprava, prvenstveno udruženje Nova je podnelo i tužbu Strasburu. Dakle, idemo zadnja stepenica, tužba Evropskom sudu za ljudska prava, koliko sam do sada ja upoznata, ta tužba je tamo, protiv države Srbije i po njoj će se u nekom smislu postupati. Mi smo sve to vreme i kao pojedinci i kao udruženje komunicirali sa institucijama. Dakle, nismo se zatvorili u kućama, nismo se po trgovima pravili probleme i vakcinisano stanovništvo sablažnjavali, već smo komunicirali s institucijama. Institucije države Srbije, kao što je Institut za javlje zdravlje Batut, nam je dalo mnoge informacije koje su vrlo bitne za ovo pitanje, koje se ne čuju uopšte na mainstream medijima. To je da u Srbiji, dakle, ne postoji odgovorno lice, niti institucija koja garantuje efikasnost i bezbednost vakcina. Broj 1. Druga stvar, Agencija za lekovi i medicinska sredstva, ALIMS, nam je na pitanje, dakle lično moje, da nam dostavi studije na osnovu kojih su vakcine, koje su inače sve uvežene iz strane, odobrene u ovoj zemlji, rekla mi je da je to službena tajna, da oni meni ne mogu da dostave ta dokumenta i tu dokumentaciju, ali eto imamo poverenika za informaciju javnog značaja kome sam se ja žalila i koji je donao skoro, pre neki dan, rešenje da se poništava rešenje Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije i da se predmet vraća na ponovni postupak, te mi očekujemo da vidimo na koji način informacije od najjavnijeg mogućeg značaja, a to je šta se ubrizgava deci i građanima Srbije i koje studije su potvrdile i to odobrile, je službena tajna. Dakle, poverenik se sa tim ne slaže i ja se nadam da ćemo mi uskoro vidjeti šta se tu zapravo dešava. Takođe, od Batuta smo saznali i da se neželjena dejstva ne prijavljuju, da lekari nisu stimulisani da kada vam se nešto desi nakon vakcinacije to prijave, ali su vrlo stimulisani da vas prijave Centru za socijalni rad, da vas prijave sanitarnom inspektoru, da vas kazne na taj način sa 100.000 dinara i tako dalje. A sutra će biti vrlo motivisani da se otimaju deca, kao što su najavili, jer znamo da im za vratom sedi zdravstvene inspekcije i koliko smo čuli danas, jednoj doktorki koja je izdala potvrdu da nevakcinisano dete može da ide u školu, se preti otkazom. Dakle, nije dovoljna konstatacija da je dete zdravo, moramo da otkrivamo, iako je to protivno svim informacijama od javnog značaja i o privatnosti podataka, moramo da otkrivamo i da li dete
je vakcinisana ili ne, možda će biti da će za žena otkrivati da li imaju kondilome ili neku pomoć. Mislim, sve je to moguće u zemlji Srbiji, ko zna šta će sve da nam pišu i da nam traže. Zahtev za informisanjem prilikom vakcinacije podneli su brojni roditelji mnogim domovima zdravlja, zvanično u formi dokumenta, zavedeno, i dobili su isto tako zvaničan odgovor. Domovi zdravlja u Srbiji ne znaju šta sve vakcine izazivaju, šta sve sadrže, ko garantuje bezbednost, ko garantuje, već da one samo sprovode zakon. Dakle, oni su čisti fizikalci i lekari i sestre u domovima zdravlja. Oni samo sprovode zakon, obzirom da nisu znali da nam daju odgovor na pitanja koje su roditelji podneli. Zbog svega toga, neću dalje dužiti kako se država prema nama odnosila, to ćemo u nekom drugom slučaju, se sada vrši ovaj napad na zdrav razum i najavljuju mere oduzimanja dece, privremenih staratelja, takozvanih nesavesnih roditelja. Dakle, da li su nesavesni roditelji svi ovi koji su ispisali Boga oca ovde i 3 godine se ganjali sa institucijama da im kažu šta se ubrizgava u njihovo dete, koje su rizici za dete nakon toga i ko odgovara, ili su nesavesni roditelji oni koji ne znaju ništa o tome i vode dete na vakcinaciju na časnu reč. To možemo, ako imamo 2 grama mozga, sami da porazmislimo. Ako ćemo već da se bavimo evidence-based medicinom, svi strani radovi koji govore o vakcinalnim skepticima govore o tome da su to visoko obrazovani ljudi visokog socijalnog statusa, i to možemo da vidimo i po obuhvatima vakcinacijom u glavnim gradskim i urbanim opštinama u glavnim gradovima. Dakle, pošto sve ovo nisu mogli da odgovore, oni su se odlučili na represiju, na medijsku cenzuru, na linč, na sudski progon mene lično i na postupak za oduzimanje licence koji je u toku. Lekarska komora prošla 8 dana, ne odgovara mi na žalbu, vidjet ćemo, bit ćete obavešteni šta će da se desi. I naravno, na upotrebu sile, komunalne policije, centara za socijalni rad, koji bi trebali da nam otimaju decu iz domova ili da ih se čekaju posle škole i da ih daju brižnim starateljima, verovatno za pare ili za sendvič koji će ih vakcinisati. Da li ćemo mi to dozvoliti? Ostaje da vidimo. Ja predlažem lično da organizujemo neprekidne proteste ispred Ministarstva zdravlja, da apsolutno tražimo ostavku ministra Lončara, Šarčevića, ako treba i Đorđevića, čije će ministarstvo da sprovodi sve ovo. I ja tražim od vas da se javite, da vidimo ko je spreman da organizujemo dežurstva koja će neprestano stajati ispred njihovih ministarstava i tražiti da se mi kao građani iz legalnih udruženja građana i roditelji dece koja treba da žive u ovoj zemlji prime na razgovor da se ova situacija konačno reši na način koji je ustavom zagarantovan u ovoj zemlji, a to je da ne može niko da nam povređuje fizički decu bez naše dozvole, niti nas sutradan. To je stvar broj 1. Javite se da vidim koliko vas je spremno na to. Dakle, ja sam spremna, ja, moja porodica i moj najbliži prijatelj ćemo sigurno ići. Ajde da vidimo koliko nas to ima, da li možemo da se organizujemo, da izvršimo tu vrstu pritiska, jer pravni sistem Republike Srbije je apsolutno zatvoren za sva naša htenja. Ako i to ne upali, postoje druga opcija, a o toj drugoj opciji pričat ćemo u nekom drugom momentu. Eto, porazmislite pa se čujemo.